Pre nego što se pokrenu turbine u hidroelektrani Pirot, o tome će se obaveštavati građani. To je dogovoreno na jučerašnjem sastanku predstavnika grada Pirota, Elektroprivrede i Ministarstva rudarstva i energetike. Od petka obaveštenja putem lokalnih medija, a već naredne godine biće postavljena adekvatna signalizacija. Ono što smo se dogovorili da hidroelektrana Pirot u svom budžetu, kao i grad Pirot, planiraju sredstva koja će biti realizovana u svrhu tog obaveštenja. Za sada imamo ideju da imamo na svakom mostu po dva, sa svake strane mosta po dva blinkera koji će recimo u crvenoj boji da svetle u trenutku kada je hidroelektrana Pirot u režimu rada i od tog trenutka za 30 minuta bi počela nišava da se puni maksimalno 20 cm u roku od 30 minuta. Po tom principu, da se nivo nišave povećava 20 cm svakih pola sata prilikom rada elektrane, dok se istovremeno puni kompenzacioni bazen 1, a kasnije iz njega voda ispušta u reku, hidroelektrana oduvek radi. Objašnjeno je na sastanku, kaže Colić, i dodaje da je stav grada da se ne spori neophodnost postojanja i rada elektrane, ali da se insistira na poštovanju propisa zbog bezbednosti građana. Mi smo danas imali jedan konstruktivni razgovor sa direktorkom hidroelektrane Pirot, koja tvrdi da su sve njihove aktivnosti u skladu sa uputstvom i sa vodnom dozvolom. Dogovoreno je i da se u roku od 60 dana pronađe rešenje o korišćenju i upotrebi kompenzacionog bazena 2, koji je poznat i kao nekadašnje gradsko kupalište. Grad Pirot ima nameru da traži na duži vremenski period na upravljanje i korišćenje taj kompenzacioni bazen. Smatramo da je on nastao ne za režim rada hidroelektrane, već baš zato što je nišava još krajem 80. godina planirana da bude uskraćena za kupanje i osvežavanje, već da služi i za proizvodnju električne energije, pa se samim tim taj bazen je izgradio. Ako se realizuju te namere, gradsko kupalište obogatiće rekreativno-turističku ponudu grada.